Dobrodošli u polje večnog života, večne mladosti i večnog stvaralaštva i dalje radimo učenje doktora Grigorija Grbavoje. Naša današnja tema su opekotine i ozlede. Kako odmah sebi da pomognete? Znači, samo isceljenje je u pitanju. Radimo serijal Brze tehnologije da biste sebi i drugima mogli pomoći odmah. Ovo radimo iz knjige Obnavljanje organizma čoveka pomoću koncentracije na brojeve. Dakle, početak upravljanja već svi znate i završetak upravljanja već svi znate, tako da to možete i sami da odradite, a da mi pređemo direktno na temu. Znači, ako ste se opekli, ispišite odmah na povređeno mesto 819-1111. Opekotine nastaju kod izlaganja tkiva visokim temperaturama. A ako ste se ozledili, na ozleđeno mesto ispišite 015-6912. Znači, ozlede ili kontuzije, to je mehaničko oštećenje tkiva bez ugrožavanja integriteta kože. Konkretno, evo vidite na slici, ovo se meni desilo juče. Nešto sam pekla u rerni i u brzini nisam navukla rukavicu silikonsku. I dohvatim rukom donji deo pleha, onako vreo, znate, na 250 stepeni i ispečem, eto, srećom, samo jedan prst, da nisam i ostale. I to su bili ludački bolovi. Dakle, znate, ono, ja sam krenula 1888948, norma, boli, oči ispadaju. Te ja... pod ladnu vodu ne vredi ništa i morala sam da nađem brojčani niz. Pa kad sam ga već našla za sebe, odmah da dam i vama. Dakle, jer zaista nisam ovaj brojčani niz upotrebljavala nikad. 819-1111. Prvo što sam našla, našla sam ovaj brojčani niz za ozlede, ali ovaj brojčani niz već imate i kod nas na YouTube kanalu, pa i tu možete naći. Dakle, nu je 015-6912. Ja sam to prvo ispisala, evo možete vidjeti na sredini prsta, međutim, a nije bol odmah prestala, kljucalo me u mozak i onda sam morala da uzem knjigu i da pronađem pravi broj za opekotinu. Onog momenta kako sam ispisala 819-1111, taj ludački bol je prestao. I onda vidite u stvari kako brojevi rade. Ja uvek ispišem dva ili tri puta isti broj. Nekako se to meni pokazalo da mi pojačava efekat. Vi isto eksperimentišite kako vama najviše odgovara. Vidite, ja sam napisala broj za ozlede u sredini, ja sam to prvo našla, a onda sam potražila i našla za opekotine 819-1111, pa ispisala dole i gore. I mene istog momenta bol prestala. Dakle, nisam imala ni ono, znate, da se odvaja koža i tako dalje. I sad što je ovde interesantno, zašto znam ja sada dajem oba ova niza ovde u ovom klipu? Pa evo, vi kad napišete brojčani niz za ozledu, jeste, vi imate tu mehaničko oštećenje tkiva, to je tačno, ali to nije taj brojčani niz. I minula je bol, ajde da kažem dve trećine, ali trećinu sam još osjećala, neću bol da osetim uopšte. Šta god da se desi, hoću da bol eliminišem odmah. A kada sam uzela pravi brojčani niz, znači za opekotinu, bol je prestala odmah. Tako da se potrudite, eto baš kad su ovakve stvari u pitanju, da imate brojčani niz pravi i odmah ko sebe. Ja dajem ovde na ovom YouTube kanalu mnogo brojčanih nizova da biste ih imali. Čim ukucate da dobijete to što vam treba, jer treba pomoći sebi odmah. Sebe isceliti odmah, ili člana porodice, ili nekoga kom se obrati. Treba umeti odmah pomoći sebi i drugima. I hajdete mi sada da unesemo evo, u kolektivnu svest, radimo, znači koncentraciju na 819-1111 i kažemo radimo za makro spasenje svi koji su se ikada opekli,
Dakle, sada to transformišemo u normu. Pošto svi prošli događaji hoće da se reprodukuju u budućnosti, hoće da se ponavljaju stalno, mi znači dovodimo u normu i te buduće eventualne događaje i ono što je najbitnije, unosimo informaciju o isceljenju u kolektivnu svest, a ono što mi dajemo drugima, to se vraća nama. Znači, impuls toga da se svi iscele, recimo od opekotina različitih vrsta, a možemo da uradimo i za ozlede, to znači da se vama vraća impuls isceljenja u vaše telo. I uvek kad radimo za makro spasenje, mi imamo odraženi signal koji nas leči. I hajdete sad, evo, radit ćemo koncentraciju na 819, 11, 11, 1, 2 minuta i minut na 015, 69, 12. I krećemo da radimo sad. Dakle, trudite se da radite iz stanja mira i radosti. Zašto radosti? Pa zato što unosimo informaciju nestanka svih bolesti u kolektivnu svest. Sa svakim brojčanim nizom mi to radimo. I krećemo da upravljamo sada. Gledamo ovaj brojčani niz. Možete da gledate sa leve strane udesno, sa desne strane ulevo, od sredine ili ceo brojčani niz da gledate odjednom, a možete ovaj brojčani niz i da uvučete u vaše telo ili u kožu, ako se, ne daj Bože, desi nekome da je se opekao, onda je dobro ne samo ispisati na kožu, nego bar minut, dva, koliko možete da držite unutar kože ovaj brojčani niz u belo-srebrnoj boji. I isceljenje ide zaista odmah. I krećemo da radimo sad, upravljamo.
Dakle, uradili smo evo jednu lepu stvar, uneli smo u kolektivnu svest isceljenja oni koji su se bilo kada ozledili, opekli i da jednostavno te povrede nestanu bilo koje vrste, naravno i sve druge bolesti. A najveća bolest je starenje, to znate, pa treba se potruditi i da naučimo tehnologije podmlađivanja i da jednostavno tu najveću bolešćinu koja se zove starost, da se eliminiše i ona iz kolektivne svesti i odlasci. Dakle, važno, još danas i sutra možete uplatiti obuku za financije, odnosno rast ličnih financija. Možete se prijaviti na telefon ili Viber na +381 607 25 2929. Pišite na uspeh100%@gmail.com. Dakle, financije, rast ličnih financija, plaćate jedan seminar 190 eura, dobijate pet seminara vrednosti 1690 eura. Od toga su dva seminara sa konkretnim postavljanjem pitanja i dobijanjem odgovora odmah. Ono što mislim da je najvrednije, to je 21 sat online prakse sa aparatima PRK1U vrednosti 8400 eura i ova obuka je vrednosti 10.090 eura. Prijavite se na telefon ili na Viber na +381 607 25 2929 ili pišete na uspeh100%@gmail.com. Ako želite, 21 dan bonus prakse o finansijama po učenju doktora Grabovoja, onda se prijavite na obuku sada na telefon ili Viber na +381 607 25 2929 ili pišete na uspeh100%@gmail.com. Završetak upravljanja već znate kako ide. Zahvalimo se i Bogu i Grabovoju i svim upravljačima i kažemo tako jeste, tako mora biti. Gradim zajedno sa Bogom svet ljubavi, dobrote i radosti. Želim vam da vaše telo bude zdravo, da vaša duša čista, vaša svest božanska. S ljubavljom vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Budite večni i budite srećni.